Vranje će u petom kolu biti domaćin kostolačkom Rudaru. Ovo će biti prilika da u derbiju za Čelja ostvare prvu pobedu u ovogodišnjem šampionatu, tako da su očekivanja velika, rekao igrač rukometnog kluba 1957 Vladimir Jeftić. Ja prihvatam tu neku favoritsku ulogu, iako ne podcenjujemo ni u kom slučaju, ne smemo podceniti ekipu Rudara. To je jedna jako ozbiljna ekipa, što su već i pokazali u ovih prva četiri kola. Nemaju nešto previše bodova, ali nijednu utakmicu nisu izgubili lagano. Tako da jako ih respektujemo, poštujemo, spremali smo se cele nedelje. Pokušamo da se podignemo posle tog teškog poraza u Šapcu, ali znamo šta je nama najveći lek, a to je ta publika koju verujemo da ćemo imati, kao što smo imali u tom drugom kolu, trećem, kad smo igrali jedinu utakmicu za sad, nažalost, kući protiv Partizana. Tako da, utakmica u petak, mislim da ćemo mi tu utakmicu pobediti. Spremni smo na to, znamo koliko nam znači ta prva pobeda, posle ova četiri jako, jako teška kola, i raspored nam uopšte nije bio naklonjen. Čak da pre početka sezone da nam je neko ponudio iz ta prva četiri kola taj jedan bod koji već imamo, vrlo rado bi ga verovatno prihvatili. Ali ne možemo da kažemo da smo zadovoljni i srećni, jer poslednje dve utakmice nismo odigrali na nivou na kojem smo trebali da ih odigramo. Tako da sve nam je sad stalo u tu za sad jednu utakmicu, to je protiv Kostolca u petak, i mislim da smo spremni za to. Vetar u leđa je publika, rekao je igrač rukometnog kluba Daniel Andonovski. Naravno da poslije ta tri poraza bilo nam teško, ali uspeli smo se da se dignemo kako to najbolje znamo, a to je napornim radom. I u ovim tri dana smo se dobro i taktički i psihički spremili za nadmeč sutra. I naravno, publika će biti najveći faktor na utakmici. Kako oni su pokazali protiv Partizana, da oni vole rukomet, da imaju tradiciju, i mislim da će oni biti naš vetar u leđa. Vranjanci su posle četiri kola posljednji 12. na tabeli Super rukometne lige sa jednim bodom na svom kontu. Kostolački Rudar također ima boda, Kolubara iz Lazarevca ima dva boda na 10. mestu.